Bojena u našem poslu važi ono gde god nađeš godno mesto. Dakle, sreli smo se ovdje, ja sam mislio da ćete videti na utakmici jedinstva. Sve čestitke, derbi, ne samo okružne naše okruga, već derbi u svakom slučaju ovo kola. Pobedili ste tamo gde retko ko pobeđuje, u Dimitrovgradu. Hvala na čestitkama. Tako je, utakmica je opravdala epitet derbi, znači bila je prava prvenstvena utakmica. Možda čak i utakmica je pokazala da je za možda i rang više nego gde se mi takmičimo. Po, moram da kažem, veoma lošem vremenu. Kiša je padala svih 90 minuta, teren nije bio baš idealan. Bila je pre svega borbena utakmica, dosta šansi s jedne i s druge strane. Mi smo se snašli u te dve situacije 100%, da kažem. Iskoristili neki kiks domaćih igrača i zasluženo po meni pobedili. Kako je išao rezultat, kako ste delili, da tako kažem, minute, ko je kad igrao bolje? Pa u trenucima kad je Balkanski imao možda više od igre, Baki Pešić prelepim golom je negde u 30. minutu, mislim. Sa tim pogodkom smo poveli. Je to bila neka kontra, nešto? To je bio odbitak domaćih igrača negde na 20-ak metara i Branislav Pešić je iz prve uhvatio loptu i pogodio u nebranjen deo. Napunio nogu. Napunio nogu, što se kaže. Domaći su izjednačili, možda posle 7-8 minuta, takođe prelepim povodkom vas, Saše, mislim. Da. I sa tim rezultatom se otišlo nogu. Imali smo neke nedostatke u prvom polovremenu, da kažem, u slačionici smo se dogovorili, videli smo gde grešimo i u drugom polovremenu smo maltene ispravili sve te greške i možda, da kažem ponovo, možda smo mogli da postignemo još neki gol, ali moram da kažem da i domaća ekipa imala neke svoje šanse, kažem ponovo, na kraju zaslužena pobeda. Pa dobro, ambicije rastu sada, lepo izgleda tabela. Ja to uvek kažem, vi smo ušli da kažem, u zaključenje da ostanem u ligi ove godine. Krenulo je lepo, prošle polosezone, za sve možda i neočekivani uspeh. Igrali smo dobro na četvrtom mjestu, eto, juče prva utakmica, još u gostima pobjeda. O tom potom igramo utakmicu. Vi imate nekoliko novih igrača, sve to trebalo nekako ukomponovati. Tako je, ja moram da kažem da i juče nismo bili kompletni, 4-5 igrača, maltene prvotimci, uglavnom do sad starteri, nisu išli utakmice, što zbog posla, što zbog povreda. Moram da priznam da je bilo teško to u toku pripremnog perioda sve slopiti. Međutim, posao, škola, fakultet. Tako je. Bolje je kad imate više igrača i da kažem kvalitetnih, pa te neke blage probleme da imate nego ono. Ono što je u ovom trenutku veoma bitno, krenuli ste pobedom i to pobedom na terenu, rekao ih malo čas, gde se teško dobija, tako da ja bih rekao da je to nova sigurnost za dalje, a i stvorit će atmosferu i među momcima, među igračima, da se više zalažu, ali da ih imate više i na treningu i na utakmici. Generalno nemamo problema na treningu, znači konstantno su tu negde 13-14 igrača. Ma da, ljudi su zauzeti. Ali tako, ali atmosfera je izvanredna, znači to se videlo juče na utakmici, jer da nema atmosfera, sigurno može sve drugo da ima, ako nema atmosfera onda ne bi bilo to. Atmosfera dobra u rukovodstvu kluba, atmosfera dobra među vama, među igračima, to je preduslov, to je model za uspeh. To je ključ uspeha, tako. Čestitam. Hvala.